ja bih iskoristio priliku da i ovako direktno pozovem ne samo one rizične grupe koje su apostrofirane kao interesantne za primanje ove vakcine, obzirom da su komplikacije od samog virusa gripa kod njih daleko sežnije, nego bih poziv uputio i svima onima koji se smatraju zdravim da iskoriste ovaj vid prevencije protiv gripa, obzirom da sam virus gripa u odnosu na neke druge, kako ih mi zovemo, banalne virusne infekcije koje zahvataju disajne organe, kod gripa to ume da ide i jako dramatično sa posljedicama koje mogu biti jako negativne po zdravlje pacijenta. Dom zdravlja je u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, čini mi se, obezbedio dovoljan broj vakcina. U ovom trenutku mi raspolažemo sa 1600 doza. Empirijski, na osnovu nekog iskustva iz prethodnog perioda, to uglavnom i bude dovoljan broj da odgovori zahtevima onih koji su zainteresovani da se vakcinišu. Ali u svakom slučaju, ukoliko bude i većeg broja zainteresovanih, Dom zdravlja će obezbediti dodatne doze kako bi svi dobili vakcinu. Ovo je sigurno i možda interesantno upućivanje ovakvog poziva, obzirom da imamo jednu opštu antivakcinalnu kampanju u našoj državi, bez obzira što je ona vezana za vakcine koje se daju u dečijem uzrastu. Treba pročitati i poslušati iskustva i savete stručnih ljudi iz ove oblasti i postupiti u skladu sa njihovim instrukcijama, a ne u skladu sa onim informacijama koje ljudi dobijaju iz različitih medija i, bit ću slobodan da kažem, laički ih tumači. Dakle, slobodno dođite i vakcinište se. Epidemija gripa, nikad ne znamo kojih će razmera biti, ali ova sezona je upravo najbolji trenutak da se krene sa vakcinacijom. Vakcine mogu da se dobiju u svim ambulantama doma zdravlja, dakle u ambulantama službe opšte medicine, kućne nege, u seoskim ambulantama i u ambulantama dečijeg dispanzera i dispanzera za decu.